Bajke za spavanje. Ježeva kućica. U jednoj dalekoj šumi, među drvećem i tišinom, živeo je jež. Nije to bio običan jež, zvao se Ježurka Ježić, bio je poznat u celoj šumi, i vuk ga je znao, i medved, i lisica, i zmija, pa čak i jastreb s visine. Neki su ga se plašili, neki su ga poštovali. Ali svi su znali da Ježurka najviše voli svoj dom. Jednog jutra, dok je sunce tek milovalo vrhove drveća, Ježurka je primio pismo. Poštar Zec mu je doneo koverat. Na njemu njegovo ime i adresa, uredno napisani. Kad ga je otvorio, unutra je bila pozivnica. Pisala ju je Lija Mica. Pozvala ga je na gozbu da ga časti ukusnim ručkom u njenoj kući. Ježurka se obradovao. Obuo svoje male cipele, stavio kapicu i, naravno, naoštrio svoje bodlje, jer nikad ne znaš koga možeš sresti u šumi. Kada je stigao, Lija ga je dočekala nasmejana. Bila je prava domaćica, te sve je mirisalo, lonac se pušio, a sto bio prepun jela, sedeli su i jeli, pričali i smejali se. Gozba je trajala satima. Na kraju su podigli čaše i nazdravili za prijateljstvo. Rekla je Lija, za dom. Rekao je Ježić, kada je pao mrak, Lija ga je zamolila da prespava kod nje. Kasno je, Ježurko. Noć je mračna, puna sova i mačaka, ali Ježurka je samo ljubazno rekao, hvala ti, draga Miko, ali ja volim svoju kuću. Tamo mi je najlepše, i tako je pošao nazad, šuškajući kroz lišće pod svetlom žutog meseca, ali Lija je bila radoznala. Zašto toliko voli svoju kuću? Da nije možda bogata i puna blaga? Krenula je za njim, tiho, bez reči. Ubrzo joj se pridružio vuk, zatim medved, pa i divlja svinja. Svi su želeli da vide šta to Ježurka krije. Kada su stigli iznenađenje, Ježurka je ušao u malu rupu ispod bukovog balvana. Unutra te samo malo suvog lišća. Ni zlatnika, ni slanine, ni meda. Samo tišina i toplina. Životinje su se zbunjeno pogledale, zbog ovoga se vraćao. Šapno vuk, za ovakvu kuću ja bih dao samo šaku hrane, reče medved, ali tada je Ježurka izašao i rekao tiho, ovo je moj dom. Skroman, ali moj. Tu sam miran, pošteno radim i niko me ne progoni. Ne bih ga dao ni za šta na svetu, Lija je klimnula glavom. Razumela je. A ostale životinje odšetale su u tišini. Vuk je uskoro naleteo na lovce, medveda su uboli pčele, a divlju svinju uplašio pucanje, a Ježurka Ježić, on je zaspao spokojno ušuškan u svom lišću, pod svojim krovom u kući koju je voleo svim srcem. I snivao je snove mirne baš kao ti sada. Kraj.